Prošle nedelje celu Srbiju potresla je tragična sudbina nestale devojčice iz Bora. Komentarišući taj događaj, predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da se svojevremeno zalagao za vraćanje smrtne kazne i da se tim povodom obraćao Savetu Evrope. On je istakao da je smrtna kazna opravdana u slučajevima kad nema nikakve sumnje da se radi o počiniocima najteže krivičnog dela. Ipak, sa pravne strane, ukoliko Srbija uvede smrtnu kaznu, neće više moći da bude članica Saveta Evrope i morala bi da povuče potpis Evropske konvencije o ljudskim pravima kojom je ova kazna zabranjena. Naši sugrađani se slažu da se ova kazna treba vratiti, ali ima i suzdržanih koji ističu da oni ne mogu nikome suditi. Šta mislite o uvođenju, to jest o vraćanju smrtne kazne? Pa, za neka teška dela da. Pogotovo ovo što se dešava u vezi deca i tako te neke teška dela, boga mi, ja sam za. Nisam o tome razmišljala, o tome treba stručnici da kažu i šira javnost i zaista ne ništa na prečac. Svako ima pravo na život i na neke stvari, ne mogu o tome zaista. Potpuno se slažem sa tim. Mislim da bi to možda konačno uvelo red u sve ovo što se dešava. A dešava se, svi znamo šta, i sve je toliko zauzelo neke mere da mi se čini da neko ko je malo labilni u glavi lako posrne da napravi nekom tragediju u porodici i u životu. Tako da sam u potpunosti za to. Pa smrtnu kaznu kad izvršiš nad njim, znači ti si mu presudio, a on ništa od toga ne pati. Ubio si ga i gotovo je. Šta biste vi? Pa ja bi na doživotnu robiju pa da trpi. Šta mislite o uvođenju smrtne kazne? Što se tiče mene, ja bih vratio sutra. Jer mnogo se ovaj narod razmazio i ovakvi slučaj kao što se nam desilo u vezi male Danke, ona je katastrofa. Katastrofa. Znači, ono bi, ja ne znam, nisam ciliđi, ali bio bi drastičan i bio onoj kazni.